Mi idemo sada na prvi pregled vikenda da vidimo šta se to sve izdešavalo. Zadruži bilo je poprilično turbulentno i zanimljivo i ovog vikenda. Ostanite tu, ne mrdite nigde, tek smo krenuli. Lego. Dan 279. 12.25. Da li su te informacije tačne što Kristijan nosi u to sve? Zašto? Pa to što je rekao. Za mene su rekao. Možda nisu, druže, pa nije čast da pokušaš. Mene su rekao, si ti luda. Nije to čast. Svi ko je Filip Mijatović, jeste videla ovde? Ne lik na početku što je bio, što je trčao luda po imanju. A, da, da, što da, je Kristijan za... Što je ovde... Znaš, čovjek, bre, nije dobro. Baš nije dobro. Smeje mu se cijela država, druže. I šire. Ne, greota je to što nije dobro, razumeš. 13.26. Sandra, ja da nisam ja budala. Zarad ne, pa nisam ja budala. Ja bi ovde pa ustala kada mi je Tara prvi put rekla. Kada te je pitala, je li to prema meni emocija ili loženje? A mogu da ti kažem. Kada sam ja tebi to opet prva rekla, si od svih, se ti i ja. Seti se. Ali to kamera ja nije pamtim, zabeležila. Seti se. Kada ti ja kažem, ovde lažeš sedela, me ša. Rekao si sedela. Tari da je emocija. Prva si ti mi meni kažem, skije. Prva ona si mi, Sandra, možda se deloš. Ja pričam s Mirom. Prva si od svih rekla. Oči ukaju, ovo ono. Prva sam od svih rekla. Da. Pa kako Molila si ti onda mene štitila? Ovde, rekla sam pa kako ti, si me štitila? Nemoj da je ovako griš. Vidi se štitila, šta. A govorila. Vidi se šta. Štitila, a govorila. Štitila, a govorila. Tako da, ali, štitila, a govorila javno. On ti kaže da si rekla, nisi ne. Štitila, a govorila javno. Da, da. Da, govorila sam javno, da, da. Zato što, se, zato što si bio budala koja ništa nije videla, a gde su ovde 50 ljudi ovako dolazilo kod nas. Samo mi nije jasna poenta, kad je Tara izašla, svi mene napadate. Ti si se promenili za 185 kad je Tara... Vi ste se promenili. Tara je izašla, zato što si ti zamerao ovu dlaku i prema ovde njoj, na nadičnoj kosi. Mani me to. A kada je ona izašla, njoj, ti si se prebacio meni. I rekao, e, zvanje Veronika, šta ima veze? Ne smijem, šta ima veze? Pričamo o tebi. Ja sam veliki čovjek. Pričamo o tebi. Ne spinuj priču. Ja ću to da opravim. Spinuješ. A Tara je, ja ti kažem, spinuješ. Otišla zbog spinuješ. Tebe. Zbog tvoje. Spinuješ. Vidi se, bratelica, spinuješ. Vidi se, guza. Ne spinuj na Taru. Zbog toga te je ostavila, budala glupa. Ti napadaš Taru zbog toga i mene. Te ostavila. Vidim zašto ste da, dobri dan. Zbog toga te je verovatno ostavila. Je videla evo, nešto ja što ja ne mogu da vidim. Verovatno je videla nešto što ja ne mogu da vidim. Ali ja i tebe. Ne spinuj priču. Spinuješ priču. Ti spinuješ priču. Spinuješ priču, Sandra, tako ne da. Možeš inteligentnija da budeš, ne možeš da se shvatiš. Spinuješ priču, govorim o tebi, sebi, da, kako je Tara otišla, kao štitila, pljuješ Taru, pljuješ mene, pljuješ mene, igraš reality, sve za reality, sve za reality, Sandra Rešić, pa nećeš ti da me platiš, Sandra Rešić, Sandra Rešić, sve za reality, sve za pare, donja crta, sve za pare, donja crta, sve za pare, ne, nego ću za sve za pare, prodajem drugara. Sandra ti si Rešić. Mene prodao. Samo za pare prodao. Ti si mene prodao. Prodala. Ja sam ostala i Taru, sebe i, mene. I posle balona. Čim je izašla? I posle balona. Čim je izašla? Sedeli smo, Sandra. Čim je izašla? Sandra, šta ću ja, Sandra? Čim spinuješ ja niču? Cigara, Sandra. Kafa. Čim izašla? Napušavaš nju. I baloni? Napušavaš mene. Ja kažem šta? Napušavaš nju. Hoćemo da se družimo, napušavaš kad izađemo? Mene. Ti si ta kaže. Jedna od tih drugarica koji su joj krenuli leđa. Kako je izašla? Ti si ta koja se plašiš osude naroda. Ti si ta koja priča sve za narod. Da bi narod čuo. 16.31 Samo sam došla te pitan jednu stvar. Jo, hoćeš da vidim korunu. Evo, hoću da vidim šta pre. Hoću da vidim šta pre. Polako, ja ne zasmirim se. Hoću da je vidim. Oh, yeah. 16.36
još 20 dana je ostalo do kraja i posle toga ćeš videti kako ćeš uvidjeti što... Ne voli me više 100%. Ne, ne, ne pričaj gluposti, šta je s tobom? Ma daj, nemoj da pričaš gluposti, si normalan. Ne, 100% je, ne voli više. Ma daj, Janjuše, šta pričaš, što si normalan, bre, ej. Ne voli više. Janjuše. Ne voli me više, bre. Ne, Janjuše, si lud, ej. Kako možda te ne voli, koliko te voli, dete, si lud. Ne, ne, ne voli više. Janjuše. Mislim da ti kažem, ne prestajem. Ne volim više, bre, tu sam, bre, bez nje 30 meseci, bre, čoveče. Znao sam da je to za nju. Ma nije, bre, ne volim me više, bre, i kraj. Sam upoznala mog oca kad mi je bilo 10 godina. 11, 10 ili 11. On pre toga mene nije hteo da on je svuda govorio da me nema. Ni mene, ni drugu decu. Govorio da nas nema, nije htio da nas vidi, nikada ga nisam upoznala, razumeš? A ja njih volim sada, da naši me, to je to. I onda je došao u moj život kad sam ja imala 10 godina. I gledala sam ga i shvatala sam ga i pričala sam s njim i zašto je, šta je bilo i kako je uradio i gde je uradio i koliko je bio labilan i koliko je bio loš sam za sebe, a i za svoju porodicu, za sve druge je bio dobar. Za sve druge je bio dobar, samo bio loš za sebe i za svoju porodicu. Sve sam, nikad mu nisam ništa zamerila. Nikad ništa. Ja me čuješ? Znaš koliko me ne voli, ne čoveče, znaš koliko me voli, ja sam ovo sve napravio. I dalje te voli isto toliko, veruj mi. Veruj mi da ti dalje voli isto toliko. Ma da si najgori na svetu, da te voli isto. Da ne može u školi da kaže, bre, ko je tata, bre. Šta je, bre, s tobom, Sandra, bre? Najviše voli. I to ona zna. Da, bole te uvaš. Ajde, kurva što sam te slagala. Navešću prvu osobu koja je mene nema razočarala. Realno? Smešno. Mogu da me razočaraju neke osobe o kojima sam imala lepo mišljenje. Ti mi nisi samo jednu reč rekao. Ološ jesi, nisi kurva. Ološ jesi. Kurva nisi. Ološ jesi. Da. A znaš ti šta je ološ? To je ološ. Što ti se znaš što? Kako može bući što ološ? Kako ti može bući neki ko ti je razočarala, ko ti rekao si kurva? Pa ja, da sam napolju, vjerojatno ne bih ovdje sam te zavoljela do te mere da mi 3 meseca, kako 33. Pa šta je to? Pa je isto. Što je bila onakva situacija u jednom periodu. A tebi je sve isto, ja? Isto. Što ja kažem? Isto. Ne razumem te nekada, okej. Dobro veče, braći i bratanice, dobro veče, drame i gospođo, dobro veče, dobri, vredni, radni, pomalo pošteni narode Balkana, dijaspore i istraženog dijela univerzuma. Dobro jutro svima ostalima. Evo te, znači uvijek smo govorili dobro jutro ovo ono za Australiju, u stvari Australija je, kod njih je... Kod njih isto kao kod nas, misliš na Austriju? Na Sidney misli. Pa Austrija. A to na to Beč. To ti Austrija. Na Beč. Beč, Austrija. Da, tu koliko je razlika tu na sat vremena? Da, tako nešto. Dobro. Ovaj, šta ste da ti kažem? 06777. Da te voli malo! Da, neko nas je pozvao. 300. Telefon zvoni. Ma nije nas niko pozvao, bre, budalo. Zvoni, bre, ili mene zvoni u glavi. Nego da kažemo ljudima. Pozovite nas, sad pa ćemo vas kući o tom, potom, pušti, ajde. Pozovite nas. Trebalo bi da nas pozovete, da bismo mogli da iskomuniciramo. Dakle, 06777-300-300, pratite preglede vikenda koje puštamo, pratite i ovdje dole ovo što piše ako vas zanima gde i odakle i kako da dođete i vi do ovih patikica i da vidite zašto se takmičite u kvizu koji će biti pred samom krajem emisije. Takođe, još jedna stvar tu postoji, nego ja ne mogu sada tačno se sjetiti. Da, evo ga. Cepter Hotel Vrnjačka Banja, RM Fashion Look, Guillermo del Toro, i još nešto, ali ne mogu, sad nemoj da me ubiješ, ne mogu. Nema veze, polako, kad budemo, dok bude išao ovaj pregled, pa ćemo onda gledati. Dakle, 0677-300-300, nakon ovoga uključujemo nekog od vas. Je li to je to? Ja bih nastavio sa pregledima dana, pa ćemo nakon toga uključiti nekog od vas. Izvinjavam se, telefon je zvonio, veza se vjerojatno prekinula, ali pokušajte da stupite u vezu tokom sljedećeg pregleda dana.
17.02. Druga je Kristina. Zna šta sam sa njom uradio. Sebi nažao, njoj nažao, našim prijateljima, mojoj podršci, njenim roditeljima, svima onima koji nisu hteli da se nikad dogodi sa moje strane to javno. Ja sam mogao da se ponašam bilo kako i bilo gde, ali nikako da dozvolim Kristinu meni ovde javno na televiziji. Ma šta god moja Ivana učinila prema meni i kakva god bila te godine koliko smo bili zajedno. I ovom prilikom koristim to da kažem za Ivanu. Juče sam je malo iskritikovao, ono izneo nešto iz mog života što niko nije znao, da ona je ipak najbolja majka na svetu i najbolja žena na svetu, ali da, eto, mene nije razumela i ona me dosta razočarala i zato neki put kaže malo i potkačim je ružno i izvinjavam ti se Ivana i kažem to zbog njenog i ugleda i sve, da ne ispadne sada najbolja, pa nešto ovo ono. Kristina nije smela sebi da dozvoli posle tri nedelje hotela onake scene da zbog ismišljene frke sa Minom i ljubomorne scena dozvoli sebi mizeriju zbog koje evo danas nismo zajedno, iako mi dozvoljavam i dalje i da mi priđe jako plisno, da evo, i zaspi pored mene i da me zagrli, i da me poljubi i opet je tu. Mada tinja u meni razočarenje sa njene strane i ne verujem da ikad možemo da budemo baš onako bliski kao što smo bili, na primjer, pre mjesec dana. 17.11. Ajde, slušaj. Jo, kako sam odmah sa nervozan. Čim moram nešto što mi se ne da, ja sam sad odmah živčan. Kao pa, kao pseta. A se traži da pevaš? Kao pseta. A se traži da pevaš? Da, nešto što bi ja htio, samo nemoj meni da zaraš tenziju. Ova budaletina. Svakako, si ti neodgovoran. Ne bi to... Ne bi ti... A ja ne znam što se ja nerviram. Što ja to ne batalim kad ja ne... Što meni nikad u životu ne može biti nešto što ja želim? Tio sam sa Natašom nastupati, zabrali bi pjesmu koju ja i ona želimo i ja bi to odvježbao i otpjevao sam buču. Nisi sa Natašom, nego si sa mnom i sa Aleksandrom. Što da ti radim? Ona odabrala pjesmu, ide leć, tamo neće ni naučit ništa, ni ovo. Ona zna svoj deo. Ja bi ovo sad progutao bi ovaj... Ne mogu vježbati, ne mogu. Zajebavaš? Ne mogu vježbati, nervozan sam. Ne mogu. A Felipe me zajebava? Kakim? Ba ne zajebava, zajebava sam sebe. A nisi ni probao, ne razumem. Sam sebe sam ja ne zajebavam, nego sam zajebava sam sebe. Ne mogu, ne mogu. Pojede me rak, ću dobiti od nervoza. Znači nisi sam, Felipe. Zbog tebe će cijela pesma da propadne. Pa maši mami kući tako. 17.14. Šta da radim, nije mi jasno. Kad mental jedan retardiran i ne može da se potrudi. Jebas materi kad sam uopšte ulazila u bilo kakav odnos sa njim. Jo, pa nije čudo što ljudi misle sam glupa. Pa nije čudo što misle sam glupa i retardiran. 19.39. Vidi, ja nemam problem. Vidi, daj da ti lijepo nešto objasnim. Ja nemam problem s tim. Ja sam tebi htjela nešto da objasnim. Malo pre, 16 minuta. Pa kako te neću napušiti? Viš da nisi normalna. Viš da se ponašaš kao orangutan. Ti mi došla i počela mi pametovat kako da si ceca jebota. Tako bi te spucalo glavu, bi ti bilo dobro. Počela mi pametovat jebota da si Whitney Houston jebota. Sjedi i normalno. Kako mogu s Natašom jebota s tobom ne mogu? Ja sam sjedila normalno sa tobom gdje si me napušio. Idioti jedan! Zume, ne vrat, tako bi mu glavu sad okinula, što sam udarila rukom.
Zato što mi nešto sve svaljuje na mene, razumeš? Ja ga buljakam pre već dva dana da se smiluje jer spuštam je loptu. On se s tobom raspravlja, a na mene se iskaljuje. Znači, s tobom se svađa, na mene se iskaljuje. A ja spuštam loptu, ajde da vežmo, da ti pomognem, da ti kažem gde šta treba, kako treba, gde treba da udahneš, gde da izdahneš, da prdneš, gde treba još. Dobro da je Sanja, ko da ne znaš kakav je, ajde, nemoj da plačeš, da budeš naduvera na sceni, jesi bolesna. Ajde, ustani, obriši suza, jesi bolesna, treba da izgledaš lepo na sceni, idemo da probamo i to je to. Ajde, ustani, daj mi ruku. Ne mogu, samo da budu na sceni. 20.09. Ne želim da pevam, bre, ženo. Nije mi do pevanja, nije mi ni do čega. Samo izađi sebi na binu da ne dobiješ honorar. Ti se brineš za moj honorar, jako, jeli? Da. Jako se ti brineš za moj. Brini si ti za sebe. Mene ostavi na miru. Molim te kao Boga više. Možeš deraš. Znaš, ili izađi iz rehaba ili me ostavi u rehab. A sad se deraš. Da, sve se deraš. Pusti me, Ermina, bre, koji ti kura... Razumeš? Ili to uradi, ili to ne uradi više. Dobro, ne kažem ti to, bre. Sve ti ja kažem. Samo uzmi. Ja, nemoj da počnem ja da ti pričam. Šta ne kažem? Sve. A sad mi prebacim. Nemoj da ti prebacim. Kad te ne diram, ne diraj me. Ma kažem ti... Nemoj sve da ti prebacim od početka više, jel ti jasno? Juči na mene da ti je jasno? Govna. Što si ti neodgovoran. Ajde, znači skloni se od mene. Samo ti kažem da... Nemoj da mi se obraćaš. Ali lepo sam ti zamolio da izađeš na scenu. Ja sam te lepo zamolio da mi se više ne obraćaš do kraja života. Ti jasno? Nije mi jasno. Da, bit će ti jasno. E, neće mi biti. E, mora ti bude jasno. E, neće mi biti jasno. Nemo ja ti se popim na glavu, dobro sam prema tebi i žao... Skloni se, bre! Neću da se sklonim. 21.12. Ja razumem da... Jel ti razumeš da moraš da završim odnos? Da li to moraš da razumeš? Da, možeš ti da vidiš u scenu. Da, da li možeš ti da razumeš da mi moramo završiti odnos? Jel ti to možeš da razumeš? Ne deriš na mene. Ne derem se, jel možeš da razumeš? Mogu da razumem, okej, ispoštovat ću te. Dobro, ispoštuj me, molim te me ispoštuj, eto. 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 Ispoštuj me da se ne bi ovdje više svađali i ovdje da ne bi bilo više, eto, to me ispoštuj. Važi. Važi? Važi. Eto. A možda izađeš ti na scenu? Mama, ja možeš?